Na Kliničkom centru Vojvodine u Novom Sadu preminuo je čovek starosti od 59 godina iz Kikinde, što je prvi zabeleženi smrtni slučaj od posledica koronavirusa, saopštila je sinoć premijerka Srbije Ana Brnabić. Ona je dodala da je preminuli imao i brojne druge zdravstvene tegobe. Preminuo je 59-godišnji muškarac iz Kikinde. Čovek je 61. godište. Dobio je koronavirus od čoveka čiji sin je bio u Milanu, čoveka koji se i sam u ovom trenutku bori za život. U ime Vlade Republike Srbije, predsednika Republike Aleksandra Vučića i verujem u ime svih građana Republike Srbije, želim porodici najbližima da izrazim saučešće. Brnabić je rekla da je osmoro na respiratorima, odnosno u teškom stanju. Na respiratorima imamo 8 građana i, nažalost, u ovom trenutku imamo jednog preminulog. Dakle, još 8 građana se bori za život. Naši lekarski timovi se bore za život 8 građana. Na svima nama, još jednom, na svima nama, dragi građani, na svima nama je odgovornost da pokušamo da zaštitimo sebe, naše najmilije i najbliže, porodice, komšije, lokalnu zajednicu, time što ćemo izlaziti što je manje moguće, samo kada moramo. Dodala je da se od danas od 20 časova obustavlja javni prevoz, a od nedelje od 20 časova se zatvaraju kafići, restorani i tržni centri. Suspendujemo javni gradski prevoz do daljeg. Od nedelje u 20 časova zatvaramo restorane, kafiće i tržne centre. Ući ćemo onda kasnije, kada sve ovo bude iza nas, i u tu borbu, verovatno, sa velikim brojem njih, da ne plaćamo kazne i ne pokrivamo izgubljenu dobit. Od njih će i njihove društvene odgovornosti, naravno, zavisiti to koliko će dalje teretiti nas za to. Ona je zamolila poslodavce da imaju maksimalno razumevanje za zaposlene da koliko mogu da rade od kuće, a da oni koji ne mogu drugačije da se organizuju da se jave Privrednoj komori Srbije za pomoć. Molim još jednom poslodavce da imaju maksimalno razumevanje za zaposlene, da im omoguće da u svakom slučaju ko mogu rade od kuće. Oni koji ne mogu, preko Privredne komore Srbije, neka se jave Vladi Republike Srbije i vidjet ćemo da u tim slučajima obezbedimo prevoz. Da pokušamo da privreda trpi što manje, samo isključivo zato što Srbija treba da nastavi da živi, radi i posle. I zato što će nam trebati novac za sve ono što ćemo danas investirati i što investiramo u ljudske živote u Republici Srbiji. Svakako niko neće, verujem, propasti ukoliko nekoliko nedelja bude slabije poslovao. Imajte razumevanja, imajte solidarnosti, hajte svi zajedno da se strpimo, da razmišljamo danas i narednih dana i nedelja, pre svega o ljudima. Uputila je molbu svim građanima Srbije da ozbiljno shvate situaciju u kojoj se nalazimo. Ako mi ne smanjimo ponovo danima pred nama, najozbiljnije shvatimo ovo. Ne smanjimo pritisak na naš zdravstveni sistem. Oni ljudi sa tim neće moći da se izbore. Bez obzira koliko mi imamo respiratora, koliko respiratora još dolazi, koliko imamo testova, koliko zaštitne opreme, neće moći. Ljudi, molim vas, shvatite ozbiljno. I nemojte da shvatate mere vlade kao maltretiranje građana. Ne dozvolite, molim vas, da Ministarstvo unutrašnjih poslova, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, jure
ljude po ulicama za vreme zabrane kretanja. Pa to nije zato što mi želimo da uvedemo policijsku državu, nego zato što je to jedini način da smanjimo broj zaraženih, kako bi našem zdravstvenom sistemu dali šansu da se bore. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao je da zdravstveni sistem koristi maksimalne kapacitete i da je naše zdravstveno osoblje posvećeno pacijentima po cijeli dan i noć i zamolio je sve da to imaju u vidu.